Zdravo, dragi moji, dobrodošli u još jedan video. U današnjem videu ćemo se osvrnuti na pjesmu brata Alena Ćirića. Znači, upravo je pjesma izašla, poslušao sam je, ali sad hoću da uđem, ali ne mogu da uđem, jer laptop neće da uđe, meni namjerno. Evo svi obavezno odite prvo. Svi obavezno odite i pogledajte spot, a ja ću vam sad Glovo je samo Glovo, aplikacija koja ti malo donosi sve što pustit. poželiš. Ako želiš suši ili hamburger danas, naruči Glovo. Ako ti treba ne... Subota je večer, ne izlazim je nigde. Svi mi kažu hran da se sumo skreno. Moje oči žele samo da te vide. Ali sad se glada, svi mi kažu nemoj. A dođeš mi u noć. Ljubav mi je to, kad je skrivena. Ekipa, još nismo naučili, ali odmah skidamo, idemo, znači svi obavezno Alen Ćirić i podržite brata, znači da ga dignemo u, znači ide u top 3, ako ne može biti prvi, bar u top 3 da ga gurnemo u trendingu, tako znači ovaj video kratki, ali samo za brata Alena Ćirića. Idemo ljudi, hvala vam i obavezno odite na kanal Alen Ćirić i poslušajte njegovu pjesmu Opsednut. Pozdrav!